Dakle, te sirene za vazdušnu opasnost su u Izraelu i dalje. Hamas je pokrenuo napad na Aškelon. Spasioci u Gazi izvlače preživele i tela poginulih iz ruševina. U izraelskim vazdušnim udarima pogođeni su stambeni objekti, pogođene su i škole. Jemenski Huti prete. Ako Amerika bude direktno intervenisala u Gazi, odgovorit ćemo napadom, bespilotnim letelicama i spaljivanjem projektila. Ujedinjene nacije optužuju obe strane ovoga puta za počinjene ratne zločine. Vest koja je nas sve juče nekako rastužila i zatekla jeste upravo ova koju sam vam malo pre pročitala. Unuk Dušana Mihaleka je pronađen mrtav. I sve to zajedno kad spakujete, kažete, velika tragedija na Bliskom istoku. Zašto? Kako? Do kada će trajati? O tome ćemo razgovarati ovoga jutra sa mojim gostima. Dejan Miletić, direktor Centra za proučavanje globalizacije, i Ivan Miletić, analitičar. Oni su gosti u programu, a iz Izraela, kao i svakog jutra od početka ovog rata, javlja nam se Aleksandar Nikolić, počasni konzul. Gospodine Nikoliću, dobro vam jutro i recite mi, da krenemo od izveštaja, kakva je situacija ovoga jutra, gde su se sve oglasile sirene, šta se dešava u Izraelu, a šta se dešava u pojasu Gaze? Dobro jutro vama, uvaženim sagovornicima u studiju i našim gledalcima. Za nama je nešto mirnija noć u distriktima centralnog dela zemlje, dakle distriktu Centar, distriktu Tel Aviv i distriktu Jerusalim, posle prilično burnog prethodnog dana, kada su više navrata sirene obaveštavale o masovnom raketiranju posebno centralnog distrikta. Sasvim druga situacija je u južnom distriktu, posebno onim njegovim delovima koji gravitiraju ka zelenoj liniji razdvajanja sa pojasom Gaze. Tu pre svega mislim na južni mediteranski grad Aškelon, ali i jedan deo naselja duže te linije razdvajanja. Ono što je posebno indikativno i zabrinjavajuće jeste da je juče bilo prvih delovanja i iz pravca Sirije, znači dve linice razdvajanja na Golanskoj visoravni, Liht plave i ljubičasta, a dan pre toga i naravno iz Libana, i to u dva sektora, zapadnom prema zapadnoj Galileji i severoistočnom prema Golanskoj visoravni. Ali izvinite, evo moramo samo da vas prekinem da biste objasnili. Dakle, mi to posmatramo sad sa dve teritorije, sa teritorije druge dve zemlje je krenulo granatiranje ili bombardovanje, kako god da ga nazovemo. Kako to da čitamo? Sve ovo pojačava bojazan da je moguće deterioriranje stanja, da postoje faktori koji su zainteresovani da ovo preraste u regionalni sukob koji bi svakako imao teške međunarodne implikacije. To bi naravno implicitno dovelo do uključivanja značajnih i najznačajnijih faktora svetske politike i geostrateških pitanja u dalji tok događaja. Ono što svakako treba naglasiti jeste da statistika iz dana u dan sve sumornija. Sada je broj poginulih osoba prema zvaničnim podacima Magen Davida doma, odnosno ovdešnjeg Crvenog krsta, već preko 1200, 2700 ranjenih, preko 500 teško povređenih. I vidite ono Izraelaca što je možda, sve ukupno? Govorimo samo o izraelskoj strani. I da stvari budu posebno komplikovane, sada je broj kidnapovanih Izraelaca prešao 200. Dakle, to je ono što će u mnogo čemu otežavati bilo kakav dalji tok događaja i sigurno uslovljavati aktivnosti na terenu u narednom periodu. A gde se kidnapuju ljudi? Kako se kidnapuju ljudi? Dakle, kad kažete prešao 200, jel su to novo kidnapovani ili se samo utvrđuje da nije u početku ona cifra od 150 bila precizna? Upravo tako. Prvobitna cifra nije bila dovoljno precizna. Velika magla je bila nad svim ovim statistikama, tako da su razmere ovog užasa neuporedivo teže. Kada tome svemu dodamo i potpuno abnormalan život, naravno sa obe strane zelene linije, ali ja mogu da se referišem na teritoriju nad kojim sam nadležan, znači odsustvo obrazovnog sistema, prvi znakove poteškoće u snabdevanju, počev od mineralne vode i raznih bojazni targetiranja infrastrukture u oblasti vodosnabdevanja,
stvari postaju zaista sumorne. I ono što bih hteo s vašim dopuštenjem, Jovana, da iskoristim, ako smo u prethodnim razgovorima govorili o i fokusirali se na konzularne informacije, kao i na žuriranje sa terena, kao što smo i malo pre uradili, želao bih da približim našem mentalnom sklopu, bazirajući se na sapatništvu srpskog i jevrejskog naroda tokom Drugog svjetskog rata i holokausta, posebno na teritoriji Nezavisne države Hrvatske, ono kako izraelski državljani danas ovdje doživljavaju ovo što im se dešava. Vidite, stravične slike, ja ću naravno poštediti naše gledaoce težih opisa, ali stravične slike koje sada polako izlaze u javnost već i od oficijalnih izvora, obezglavljenih beba, masovnih silovanja, čitavih porodica koje su likvidirane samo u jednom kibucu, preko 100 članova komune, govorimo o kibucu Beeri, je likvidirano. Sve ovo jezivo podsjeća na, ako hoćete, s jedne strane, recimo, pogrom u Kišinjevu 1905. godine, ali bojim se, premda sam među onima koji nikada implicitno, eksplicitno, principijalno ne želim da poredim bilo šta u ljudskoj istoriji sa holokaustom kao najtežim zločinom u toj istoj ljudskoj istoriji, ovdje su asocijacije nemoguće. Jednostavno se nameću. Ako je smisao postojanja države jevrejskog naroda, pored onog duhovnog, istorijskog, nacionalnog proleća prospekta, i to da ovo bude jedna teritorija na kojoj se Jevreji osjećaju bezbedno, na kojoj konačno niko neće moći da ih progoni kao što su doživljavali tokom 2000 godina svoje tegobne istorije dijaspore, ceo taj koncept i sve te prezumcije sada padaju u paramparčot. Da. Recite mi, šta se očekuje i šta se piše o sastanku, današnji sastanak Arapske lige? Je li to važna vest u Izrael? I tekako, sa velikom pažnjom se prati ono što se dešava, rekao bih, sa obe strane arapskog sveta, kako onog radikalnog prema Izraelu, ali isto tako i onog umerenog. Velika je briga za sudbinom avrahamskih, odnosno Avramovih sporazuma, sa onim zemljama sa kojima Izrael već gaji jako dobre odnose, jer sve ovo, nažalost, može i tekako da utiče na razvoj i daljeg toka događaja. Vidite, bila su velike očekivanja od normalizacije sa Saudijskom Arabijom i možda je to jedna od tema za vaše naredne sagovornike, kako sve ovo treba da unazadi, da detorira, da uništi sve ono što je bilo predviđeno u normalizaciji između Izraela i onog umerenog dela arapskog sveta. I kako vam sad cela situacija deluje? Znate šta, kad pokušavate da razumete, onda kažete, stvarno, ne razumemo. Mnogo toga ne razumemo, jer nije istina crno-bela. Nisu ni jedni samo crni, a nisu ni ovi drugi samo beli. Dakle, u tom razumevanju cele ove priče, kakav je odgovor Izraela? Dakle, s obzirom da se juče pominju ratni zločini na obe strane, da se također brutalan izraelski napad karakteriše kao odgovor na životinje, kako je rekao i ministar odbrane Izraela. Šta možemo da očekujemo? Dakle, da li su pale prosto sve nekako sve mere ljudskosti u ovom ratu za sad? Bojim se da se ovdje radi o dvema kontradiktornim pojavama. S jedne strane, pretnje počeo od predsjednika vlade Benjamina Netanjahua, zatim ministra odbrane, kao što ste sa punim pravom rekli, Joava Galanta, na neki način i kroz saopštenja port parola izraelskih odbrambenih snaga general majora Daniela Hagarija, su zaista teške. One upućuju zapravo na odgovor na stanje u kojem je Izrael bio zatečen u subotu. Dakle, da sada Izrael treba da promeni tu paradigmu, dovede do game changera i sa njegove strane, kako bi u narednom periodu bilo jasno da je nemoguće vratiti se na ono što se desilo u subotu. S druge strane, ja uopšte nisam siguran u kojoj meri su jasni ovdje ratni ciljevi sa izraelske strane, jer kao što ste nagovestili, svako ozbiljnije
stradanje i patnja sa druge strane, a već u blokadi kreću ozbiljne nestašice unutar pojasa Gaze, će naravno mijenjati međunarodnu atmosferu prema Izraelu u narednim danima, bojim se i narednim sedmicama. Pa jeste, zato što dakle, u pojasu Gaze ne žive samo Hamas, ne živi samo pripadnici Hamasa te jedne organizacije. Dakle, tu ima i škola i prodavnica i dakle, život se odvija na jedan relativno normalan način, odnosno odvijao se u uslovima i okolnostima u kojima se oni nalaze. I sad kad se kaže sravnit ćemo Gazu sa zemljom. Dakle, kada se priča o tim tunelima, juče je izraelski ambasador gostujući kod mene rekao pa nisu oni radili, misleći na Palestince, nisu oni u Gazi radili na infrastrukturi koja se vidi. Radili su na infrastrukturi koja se ne vidi. Kopali su tunele i napravili su jedan deo zemlje spremljen za terorističke napade. Objasnio da ima, da postoje gradovi tunela koji su služili praktično za to da se jednog dana napadne Izrael. Šta znači sravniti sa zemljom? Dakle, mislim, meni je to sve potpuno neverovatno i šta se s jedne strane i opravdava. Dakle, vi na jedan teroristički napad, ili nije važno, bilo ih je i više verovatno, odgovarate istrebljenje. Za sada, naravno, nema nikakvih naznaka o vrstama i aktivnostima koje mogu da se podvedu po takvu kategorizaciju sa izraelske strane, ali ono što je sigurno to je da postoji veliki disonans između pretnji i onoga što bi trebalo da bude proklamovano u ciljevima rata. Zato sam malo pre rekao da mi je potpuno nejasno šta su ovdašnji ciljevi rata. Stalno se ponavlja da sused Izraelu s onu stranu zelene linije ne može da ostane isti. Tu pre svega naravno misle na Hamas, ne misle naravno na palestinski narod. S druge strane vidite pojas Gaze u svojoj veličini od 365 kvadratnih kilometara sa skoro 2.300.000 stanovnika, znači najgušće naseljeno područje na čitavoj planeti, u mnogo čemu, da ne kažem potpunosti, zavisi od Izraela u snabdevanju energentima, fiskalnom prometu. Mnogi Palestinci iz pojasa Gaze rade u Izraelu sa urednim dozvolama. U krajnjoj liniji to je izlazak na Mediteransko ili Sredozemno more i sve ono što to znači za stanovnike pojasa Gaze. Dakle, i to pitanje mora da se postavi. Šta je očekivao onaj koji je započeo to što je započeo u subotu, imajući u vidu ovu potpunu zavisnost pojasa Gaze od Izraela? Da, samo mi za kraj recite, unuk Dušana Mihalika, dakle to je jedna od vesti juče popodne koja nam je došla, on je objavio na Facebook stranici da mu je unuk ubijen. Vi ste dobili zvaničnu potvrdu te informacije? Nažalost, ja sam bio među onima koji je bio u toku, teške vesti su pristizale, bilo je sve manje nade, to smo pokušavali da doznamo našim kanalima. Duško Mihalek je moj lični prijatelj, ja sam shrvan bolom i tugom i molitvama sa divnom porodicom Mihalek. On je virtuoz naše muzikologije, vrsni turistički radnik u ovoj zemlji u decenijima u kojima živi u Izraelu. Nema reči utehe i ono što je najstrašnije jeste da zapravo i ne možete da prodrete u tim zakulisanim radnjama terorističkih aktivnosti do bilo kakvih preliminarnih informacija o stanju otetih ljudi. Tamo ima još otetih žena sa malom decom, zemlje i informacije koje se nagađaju, analiziraju i na neki način zaključuju su zaista stravične. Pričate ovih još 200 talaca koji su u rukama Hamasa. Činjenica državljanstva Mora Kojena, unuka našeg Duška Mihaleka, ništa ne menja na činjenici. On je na osjećanju, on je naše gore list
i mi smo potpuno slevani bolom i tugom. A u stvari, je li imate informaciju gde je ubijen? Je li otet pa ubijen ili je ubijen na kraju na toj žurci? Kad su upali? Govorimo o tom happeningu, govorimo o otimanju tokom, odnosno kidnapovanju tokom tog happeninga koji ste pomenuli. Da. Mnogo vam hvala na uključenju i hvala vam na svim najnovijim informacijama. U studiju ja ću vam ponoviti još jednom Dejan Miletić, direktor Centra za proučavanje globalizacije, Ivan Miletić, analitičar. Dobro jutro i dobrodošli sada ovako i zvanično. Šta vam pokazuje evo za ovih 5 dana koliko traje? Šta vam pokazuje ovaj rat? Meni ovo pokazuje da neće brzo stati. To je ono što je suviše žrtava, suviše nasilja, suviše brutalnosti, suviše mržnje i sve to jedno drugo uvezuje i stvara uslove za jedan produženi konflikt koji ne znamo u kom pravcu sve može da se razvije. Nema dobrog poteza za Izrael, to treba vrlo jasno reći. U kom smislu? Pa u smislu da je ova akcija koordinisana, vrlo dobro osmišljena, kad kažem vrlo dobro, ne mislim pozitivno, nego u smislu sa ciljevima koje su želeli da postignu, destabilizacija trajna, jer takav udar koji je išli po civilima, mi pričamo o 200 kidnapovanih, ja mislim da je bar 10 puta više, ali neću da ja budem ta vrana zloslutna, ali siguran sam da je brojka mnogo stravičnija i da ona se ne, zbog panike eventualno ne saopštava, jer ono što se dešavalo, onaj koncert, pa lovljenje ljudi, pa kibuci, pa ovo ono, to je, da ne pričamo o ulazcima u eventualno stanove naseljenih mesta. A i to se dešavalo. Znači, sve se to dešavalo. Znači, ja mislim da su te cifre daleko niže od realnog stanja koje je tragično. I sada kada pogledate, to pričamo o izraelskim žrtvama. Videli smo baze koje je malo pratio, osvojeni tenkovi, avioni, generali koji su uhapšeni, tako da, znači, to je takav udar, jedan šokantan, da prosto ne čude ove izjave čelnika izraelskih, jer probaju da stabilizuju i da prosto pokažu jaki smo, možemo šta hoćemo, ali oni nemaju dobar potez. Ako ne reaguju vojno, čeka ih slična situacija i to neće stati. Ova akcija koja se odigrala je samo, što kažem, možete trenutno da observirate, ali da li možete da je trajno zaustavite? Teško. A ako reagujete, stvarate sigurno masovne zločine, koje već zločine registrujemo. Znači, nije to spor kad vi gađate zgradu civilnu i urušite celu. Šta može da bude tu? Koje ste selektivno gađali? Ne možete. Ali je takav, Gaza je takva da vi prosto tu ne možete bez ogromnih civilnih žrtava da bilo kakvu intervenciju sprovedete. Ako želite da intervenišete, da. I to je ta tragedija. Ali šta se juče popodne desilo? Dakle, mi smo juče ujutru imali situaciju koja je relativno bila pod kontrolom Izraela. Velike pretnje, Netanjahu, ministar odbrane, general, dakle, svi izlaze, prete, kreće napad na Gazu. Hamas upozorava jednom, upozorava drugi put i kreće kontranapad. Šta je u stvari to što pokazuje danas Hamas Izraelu, a Izrael celom svetu? Hamas pokazuje ono što je pokazao s tim napadom, to je da zaista ta podzemna infrastruktura je ono što je njihova glavna, da kažemo, snaga. Jer ako se pogledaju ti neki snimci koji kruže okolo, pokazuju da su ti tuneli takve veličine da tu džipovi mogu da brzo voze. Znači, ne radi se o nekim tunelima gde neki ljudi prolaze. Kažu da su podzemni gradovi. Tačno, podzemni gradovi. Oni su zaista, jer taj narod tamo nema šta da radi, oni odu ispod zemlje pa kopaju. U stvari planiraju oslobođenje, kako neki od njih kažu. Oni to tako zovu, realno gledano, to je nemoguće. Znači, problem Hamasa je da oni nisu deo palestinskih vlasti. Znači, palestinske vlasti je ono što i mi priznajemo kroz ove neke ambasadore koji funkcionišu. Znači, to nije država Palestina, to ljudi moraju malo da razgraniče. Mislim, oni su država koliko je Kosovo država, mislim, a možda čak i Kosovo bar kontroliše teritoriju, oni nemaju ni kontrolu nad svojim teritorijom. Znači, palestinske vlasti su Fatah, to je druga frakcija, to je ono što je bio Yasser Arafat i ostalo. Hamas je izvršio puč na toj teritoriji Gaze, oni kontrolišu sve, oni su tamo bog i batina, policija, sudstvo, ali oni ne sprovode zakone koje donose palestinske vlasti. Znači, oni su neka posebna grupacija, da, koja tamo kontroliše tih 2,5 miliona ljudi. I tih 2,5 miliona ljudi su nekoj... Ali 2,5 miliona palestinaca. Pa palestinaca, ali nemojte zaboraviti, 2005. je Izrael doneo
odluku da evakuiše sve svoje Izraelce koji su živjeli na pojasu Gaze. Znači, svi se sećamo, 2003. je doneta ta odluka, veliki broj naselja je iseljen, to su upravo ovi kibuci koji se nalaze sa druge strane žice koje su oni sada napali, to su nekada bili naselja koje su bile unutar pojasa Gaze. A u stvari šta su kibuci? Ajde i to da objasnimo. Kibuci su mala mesta, kažemo, kao ono neko vreme, u vreme kraljevine kod nas, kad su postojale seoske zadruge. Znači, to su male zajednice koje uzgajaju, bave se poljoprivredom, žive sami od sebe i onda kao kolektiv one idu i prodaju. Znači, imaju prednost u odnosu na individualne poljoprivredne proizvođače i funkcionišu kao male ekonomske zajednice. One imaju svoju civilnu zaštitu koja je pružila taj prvi otpor. Međutim, problem je bio da je ovaj napad išao u toliko pravaca sa toliko, se kaže, brojem vojnika koji su se probili, odlično koordinisan, što govori da je to neki oficir sa nekom vojnom školom lepo koordinisao. I to je ono što je glavno pitanje svih analitičara koji kažu ko je u stvari ovo koordinisao. Hamas nema vojne škole, Hamas nema oficire koji su, da kažemo, školovani. A neko školovanje ovo organizovalo, koordinacija bila na jednom izuzetnom nivou. A i ono što, ne znam da ste vi malo pre to pomenuli ili neko juče, dakle videlo se, oni dolaze na motorima kada upadaju u Izrael, motorima, paraglajderima, čamcima, tačno. Znači, neko je to obučavao, zato to nije moglo da se obuči u pojasu Gaze, pa da kažemo autohtoni narod se oslobađa i ostalo, nego su oni negde obučavani. Mogu se budu obučavani bilo gde, od Libana, Sirije, Irana, Libije, nije ni važno, jer to su takve teritorije koje su urušene i nema kontrole. Hezbolah je vrlo ovako interesantan koji je mogao da im pruži obuku, ali sve više analitičari mogu da pročitaju recept Republikanske garde Irana, što je razumljivo na osnovu svega što se dešava, jer Republikanska garda Irana, ona je izvan vojske iranske, oni su, kažem, sistem za sebe, oni imaju svoje kompanije, firme, svoj sistem obuke, svoje oficire, svoje vojne škole, sve imaju vrlo specifično za sebe i ono što je vrlo moguće je da su oni negde van teritorije Irana mogli da obuče ove veliki broj boraca ili da pošalju svoje instruktore pa ispod zemlje da ih obučavaju kao što se dešava. Ali opet dolazimo do te priče da, mislim, nije to petoro ljudi koji se obučavalo, ako je to tako. Ja se ne slažem s mojim kolegom. Jeste tendencija međunarodne javnosti, posebno na zapadu, da optuži Iran za ovu situaciju, jer to bi legitimizovalo eventualne vojne akcije za neutralizaciju, jer najveća opasnost je Iran suštinski, njegovo uključenje u ovaj sukob. Pa evo, kod nas je bio juče ambasador Irana i ljuti se što ih uvlače u ovaj konflikt. Ja ne verujem, to je šiitska zajednica, ovde se radi o sunitima kada je u pitanju, i oni ne veruju jedni drugima u toj meri da bi poveravali taj nivo odbrane jednoj zajednici ili drugoj, s moje tačke gledišta. To je jedan aspekt. Drugi aspekt je činjenica da je obaveštena bezbednostna zajednica Izraela bila zaslepljena, da nije reagovala, da nije imala pravila. To nije mogo Iran da zaslepi. Znači, to je mogla samo Rusija. A kako? To je samo Rusija mogla. Ne, nemam ja nikakvih problema da kažem kako ja vidim to. Ako nije to istina, to demantovaće me. Ja imam svoju analitiku koja je za mene vrlo jasna. Ne zato što ne volim Rusiju, nego naprotiv, baš mi je draga i bio sam više puta tamo, ali ovde smatram da je to gola istina. Da je Rusija, pošto je ona brojni emigranti, padom blokovske podele, ne mogu ljudi da shvate koliko je Jevreja iz Rusije, ruskih Jevreja prešlo praktično u Izrael. I pola Izraela je u stvari iz Rusije došlo, sada današnjeg Izraela. Ogrom, milioni, nekoliko miliona moglo bi da se kaže. Ti ljudi imaju veze sa Rusijom, ti su ljudi i tamo i ovamo gradili karijere, to je 40. godina skoro. Znači, vi imate širom Izraela na najistaknutijim pozicijama ljude koji su spontano uvezani i sa Rusijom, i porodično, i tako dalje. To je jednostavan način. Dobro, a šta su Rusiju radili? Pa ne, Rusi su prvo kroz obavještajno-bezbednosni sistem Izraela pokazali svoje utice tako što nisu, sakrili su informacije, oslepeli službu, kao što smo imali u Banjskoj, da državni vrh ne zna za dešavanja. Znate, vi imate jedan najnezgodniji trenutak po državu Srbiju za jednu akciju i to se baš dešava tad.
I dešava se na način da prosto ne znate šta je sledeća situacija koja, odjednom vi ste teroristi i Zapad i ne znam, Srbi ne mogu da veruju šta im se dešava. To radi sama služba sebi. Dakle, to se radi iznutra. Vi hoćete da kažete da su infiltrirani ruski elementi bili u izraelsku službu. Tako je, siguran sam. A čini mi se da ste to pričali i o Banskoj, da su ruski elementi bili infiltrirani u našu službu. Da, i da je to isti metod. Čak bi moglo se kaže da je to eksperiment bio jedan, da su testirali na nama praktično, jer je uvlačenje, stvaranje novih konflikta... Da su uspeli kod nas, jesu? Pa nisu. Hvala Bogu nisu, jer nismo ušli u dubok rat. Pa ne, oni su uspeli to. A mislite nismo uspeli, dobro, ne pitali za rat, nego hoću da vam kažem, uspeli su da naprave od Srba loše momke. Ne samo loše momke, nego i da mi ne možemo da procesuiramo odgovorne, ne možemo da lociramo, ne nalazimo ih, nemamo reakciju kao država. Kad pogledate, šta smo mi odreagovali s tem što smo Radojčića koji je eksponent, nije on mastermind, pa čak je to toliko ne treba mudrosti da to se shvati. Ali vi imate situaciju u kojoj država... Šta je Radojčić? Ajde sad kad se... Pa evo vidimo šta je biznismen, čovek biznismen, patriota, znate to patrioti sa punim džepovima, to ja... To možete svuda da nađete, to vam ne treba, evo ga i ovaj Prigožin patriota. Ali on biznismen. A on teo državni udar da napravi. Pa da ja govorim, to su patriote koje u stvari najviše cene svoje interese i onda se busaju u grudi. Znači, hrabrost njihova... Ali ko je onda u toj piramidi koji je iznad Radojčića, kada je reč o našoj zemlji? Mi smo mislili da je služba, ispada da nije naša služba, nego neka tuđa služba. Mislim, da li razumete koliko je to kompleksno sve? To su ozbiljni sistemi. Znači, oni su vrlo jaki, moćni i ekonomski i infrastrukturno i po celoj Srbiji. Nije to naivno tek tako. Hoću da kažem, imaju upliva u službe, imaju, znači, i to je, to kad se koordiniše sve, to je, vi imate situaciju vrlo složenu, ali zamislite, to se nama dešava i mi razumemo, kažemo, izloženi smo zapadnoj agresiji u kontinuitetu, znamo da od njih ništa dobro ne možda čekujemo i onda mi kažemo, ej sad pa od Rusa ćemo dobro nešto. U stvari, i oni dok se poklapaju naši interesi, super sve, ali u trenutku kad njima treba nešto drugo, oni aktiviraju svoju mrežu u koju su ulagali, zato su ti neki eksponenti bogati. A šta im je ovdje super... trebalo? Šta im je trebalo u slučaju, rat? Ne u slučaju Banske, pa treba nego, još jedno, nego u slučaju... Isto treba, znači treba žarište jedno koje će vezati snage Zapada, znači pokazati njihovu nemoć za kontrolom. Znate, nemate vi ovdje u regionu ozbiljnijeg protivnika od srpskog naroda. Ako srpski narod detonira, odnosno kaže neće više mir da trpi, neće pritisak da trpi, vidite šta nama rade, to je življavanje jedno Zapada, gde vi ne možete da ne reagujete kao čovek. Znači vi morate, i onda u tom trenutku, ali u trenutku kada vi dobijate na vremenu, kada gledate da se izvučete iz tog pritiska i dobro vam ide, odjednom se dešava situacija koja vaše napore detonira i celu strategiju državnu menja. Znači, to mogu samo najveće službe. Ne može to da izvede iranska služba u Izraelu. Ja ovo pričam apropo Izraela sad. To je samo paralelu. A šta radi američka služba za sve to vreme? Oni misle da su 90-im. Ja gledam šta rade ovde sa nama. Oni misle da su na vrhu sveta, da mogu šta hoće, da je Ukrajina suština njihovog delovanja. Imaju potpuno pogrešnu percepciju, to hoćete da kažete. Ja mislim da su oni izgubili konce. S moje tačke gledišta, oni žive u 90-im, nisu se reorganizovali, nisu svesni opasnosti koja sledi. Ovde se ne radi samo Rusiji, udruženo sa Kinom. Kada mi pogledamo, to su ogromni resursi, infrastruktura. Kina, mi i ne računamo, ali Kina je izbila ozbiljno u Africi, ona je jedna od dominantnih sila. Samo to, da ne pričamo Aziju. Azija je njihovo polje delovanja. Znači, vi sad, kada to kombinujete sa ruskim uticajem, i ako oni rade saveznički, a imam utisak da su izuzetno bliski, da to se podcenjuje, ta bliskost, a ona posebno, čini mi se, u obaveštajno-bezbednosnom sektoru je najnaprednija. Jer to je onaj nevidljivi deo. I onda to može diplomatijom da se zamagla. Da, ali kada se priča o diplomatiji, onda imate izjavu Bajdena koji kaže da je 14 Amerikanaca ubijeno u Izraelu tokom čina čistog zla terorista Hamasa, da Hamas kao taoce drži i nekoliko Amerikanaca. Čvrsto stojimo uz Izrael, to je ono što smo dobili kao poruku iz obraćanja američkog predsjednika. Isto tako kaže Izrael ima pravo da se brani.
Kakvu pomoć suštinski Izrael ima od Amerike? Jel se slažete sa ovom tezom da je Amerika u 90-im? I da li mislite da će Palestina ili da se nadaju da će danas od sastanka Arapske lige oni dobiti mnogo? Pa šta radi konkretno? Već su počeli sa isporukom naoružanja Izraelu. Znači, konkretno avioni već sleću sa naoružanjem. Slično ono kao što smo gledali na početku sukoba sa Ukrajinom. Znači, Izrael se nalazi u jednoj vrlo nezgodnoj situaciji gde će definitivno najvjerojatnije imati, ako ne dva fronta, možda i tri fronta, što se pokazalo do sada. Znači, iz Libana Hezbollah već uveliko napada, imali smo napada iz Sirije, Gaza, imamo situaciju. I to je ono što je onaj kogod je aktivirao ove borce Hamasa hteo da izvede, jer su Saudijska Arabija i Izrael bili vrlo blizu da potpišu dogovor. Ali šta pokazuju Sirija i Liban? Sirija i Liban, tu se čita taj iranski uticaj. Sad, pazite, slažem se sa delom teorije i dobro je da je Dejan izneo tu priču, jer sve više se priča o tom ruskom uticaju, jer oni tu imaju. To nije problem, ali je vojno postoji ta relacija i tu se uklapa ta iranska republikanska garda koja je sistem za sebe, koja može da funkcioniše i mimo vlade Irana, jer njihov posao je da budu čuvari revolucije i kao u ono vreme kada je Sovjetski savez širio komunizam po svetu, njihov posao je da šire islam po svetu, bez obzira šiti i suniti. Oni su bili vrlo uticajni u vreme u Bosni, su prisutni u Bosni i Hercegovini u vreme građanskog rata. Vrlo su bili tu, aktivni, naoružavali, iako su naši muslimani isto, oni su šiti, znači oni imaju istoriju toga da tako funkcionišu. I tu nastaje taj problem. Znači, šta se može očekivati od Arapske lige? Oni će sigurno reagovati po onim snimcima koje vidimo na Al Jazeera, a to je samo se prikazuje ta rušenja zgrada, decu koje nose u one bolnice i tako dalje. Znači, i onda će se ceo proces koji je Izrael poslednjih godina radio da ili zaustaviti sa arapskim zemljama, ili zaustaviti, ili će se vratiti na početak. I tu je ono što onaj ko je hteo ovo da izvede može da smatra pobedom. A ko je taj neko? Jel se slažete da je to ruska strana ili ne? I Rusiji i Iranu to odgovara. Zato što oni... A što im odgovara? Što Rusiji odgovara? Zašto im odgovara? Prvo zato što im je... Mi ne znamo da li Rusija planira neku veliku kontraofanzivu i zbog toga je odgovara i sukob na Balkanu i sukob na Bliskom istoku da razvuče Ameriku, ako ništa drugo, od te neke velike ofanzive koje oni planiraju u Ukrajini, jer sve te velike sile tako gledaju bojište. Sve je ovo njima samo dodatni problem koji pravite kao trojanski konj negde unutar teritorije da razvučete. Znači, Amerika sada mora deo naoružanja da usredsredi na Izrael. Znači, vrlo jasno. A da li se Amerika osjeća sada potpuno ugroženom? Dakle, imate i Hute, i imate Nagorno Karabah, imate Kosovo i Metohiju, imate Izrael. To je taj ruski potpis, tačno. To je sve upereno protiv Amerikanaca, neko će reći. A da. Da će biti u pravu, hoće. Naravno, zato što onog momenta kad je Jermenija počela da ima zajedničke vojne vežbe sa Amerikom i američki vojni marinci kad su počeli da pristoje, odmah se desilo ovo sa Nagornim Karabahom. Tako da je Dejan u pravu. Ruski potpis je vrlo jasan i kod nas, i Azerbejdžan, Jermenija, i ovo... Dobro, i kako Amerikanci očekujete da će reagovati? Jer oni za sada samo šalju pomoć saveznicima. Ovo je drugo, pazite, ovo nije NATO pakt. Znači, što se Ukrajine tiče, oni su ograničeni sa odlukama NATO pakta. Ljudi koji veruju da je NATO pakt kolektivni zapad, Amerika kaže skočite svi, oni pitaju koliko visoko treba da skočimo, to ti ljudi greše u svojim analizama, to nije tačno. Mađarska, evo sada Poljska, Slovačka jasno demonstriraju da zemlje imaju svoj jasan suverenitet, one su članice NATO pakta zbog sebe, a ne zbog Amerike. Amerika kad šalja ovu ratnu vojnu mornaricu, ovo je drugo, ovo nema veze sa NATO paktom. To je Amerika. To je Amerika i Amerika će tu da skupi neke druge saveznike, za sada imaju saveznike ovo što mi poznajemo kao Kvinta, vrlo jasno su ih tu okupili i tu će se skupiti te neke zemlje kojima je vrlo važno da se sačuva Izrael iz puno razloga sa jedne strane, a s druge strane vidjeli smo koja je brutalnost ovih ljudi iz Hamasa, naročito u kibucima, kako izraelska vojska dolazi, tu nema niko živ. Pa ste nama da neko zauzme 5 sela na jugu Srbije i nema niko živ. Ili je kidnapovan, ili su svi pobijeni, bez obzira na uzrast, ili šta. Šta bismo mi uradili? Pregovarali? Ne verujem da bismo pregovarali.
Tako da je vrlo jasno šta Izrael mora da uradi. Jedino je pitanje da li će ovo da lokalizuje na jedan front ili će imati tri fronta, a onda će to da finiše količinu pomoći koju će Amerika, ali i druge zemlje da donesu. Dobro, ali će Amerika da pomogne? Da, naravno, ili će da uđe u rat? To je moje pitanje. I samo pre toga, šta je ruski interes između ostalog? Pogledajte koliko oni su dobili sada. Prvo, odmah su pozvali Abaza, znači palestinskog predsjednika, na razgovor sa Lavrovim. Lavrov je rekao odmah, ako kaže svi ovi podrže Izrael, mi ćemo podržati Palestince, ne mogu da budu usamljeni i tako dalje. Vrlo otvoreno se stavili na stranu Palestine. I šta time dobijaju? Dobijaju simpatije svog arapskog sveta tamo. Znate, Izrael je u okruženju neprijateljskom. Da su tolerantni ili manje ili više netolerantni, to je sad druga pitanja. Ali svi Arapi imaju konsenzus da je Izrael umetnut na njihovoj teritoriji, da je on u stvari nepoželjan element. I tu se šiti i suniti. Pa naravno, da, mislim... Jel su umetnut? I Izraelci, Jevreji su napaćeni narod. Uvek progonjeni. Ja sam to imao prilike da osetim na šta taj život liči. To je život na ivici noža. I dan danas, i ne samo ovim, nego i pre toga, i oni teroristički akti i sve što se dešavalo, i taj narod ima pravo i na svoju zemlju i na svoju sigurnost, ali prosto nigde mira za njega, i to je zaista jedna istorijska, kako da kažem, tragedija, ajde tako da zovemo, i biblijska ako hoćete, kad pogledate stalno traženje za svojim mestom, i taj deo teritorije niti je plodan, niti je on nešto rudna bogatstva. To je prosto jedno parče zemlje koje ne vidim da nekom specijalno smeta, posebno kada pogledate ko je išao do Jerusalima, on zna tamo da su verske slobode maksimalne, da se svi tamo nalaze, to nema segregacije, to je cirkulacija uzajamna, znači apsolutna sloboda. Druga je stvar, kako vi sad to tretirate, celu tu situaciju, da li vam se sviđa taj nivo slobode, možda mislite da vam je nešto uskraćeno, ali ja to nisam video kad sam bio tamo. Hoću da kažem, znači to je, ali Rusija, arapski svet privlači na svoju stranu, što je strateški vrlo bitno za promenu svetskog poretka. Ovde se sad više ne radi, ovde igra nije Palestina, Izrael, Ukrajina, Rusija. To ljudi moraju jednom da razgraniče, ceo svet je igra. Ovdje se radi o globalnom poretku i ozbiljnim promjenama, tektonskim promjenama koje će obeležiti drugu polovinu 21. Znači, veka. Rusija, arapske zemlje, Kina... Pa sad polako se to stvara. Afrika. Afrika. Pogledajte, Afrika, dobro, koja neprestano se aktivira. Vi imate i Gabon, sad je opet vojna junta, još jedna. To se ispod radara prošlo. Pa to je, da vam kažem, toliki je haos ovdje da smo to juče onako propratili. Kao što je Putin dobio Nobelovu nagradu za medicinu, jer je ratom u Ukrajini, skroz smo zaboravili za COVID. Evo sad, skroz kao da ukrajinski rat i ne postoji. Uđite na američke portale, informativne, Fox News, CNN, ne postoji Ukrajina. To je tamo negde u dnu. Javlja se Zelenski svakog dana, evo ima i najnovije obraćanje iz aviona, dakle, ali više nije fokus uopšte obraćanje. Govorim koliko je ozbiljan sukob. Znači, vi imate, mnogo se to naivnije posmatralo. Ja gledam koliko nepravde u odnosu na Srbiju koja čuva mir i ona je partner u miru, u stabilnosti, a on je prepoznaju kao faktor destabilizacije i teroristi. Znači, to je ono do apsurda. A zašto onda ne čitate ovako? Zašto ne čitate da onda možda Amerikanci baš hoće da nas naljute, da nas dovedu u situaciju da mi moramo da reagujemo i da se tako napravi žarište ovde? Zašto Amerikancima ne odgovara žarište? Nažalost, ja vidim koliki je haos. Još ovo ću, ja vidim unutrašnji haos i američkih država, s jedne strane. A opet vidim kad... Jer mislim da je suprotno, zar ne bi Amerikanci rekli, pa mi prepoznajemo i vidimo... Oni žive svoj san globalne super sile unipolarnog sveta iz 90. Pa zato što po našim leđima. Pa zato što žive taj san. To su isti kadrovi. Oni uopšte nisu shvatili promene, nivo promena. To je, ljudi moji... Da vam kažem, pa menjaju se političari, pa pogledajte... Pa gde se menja Biden i Trump? Kako se promenio? Pa menja se psihologija. Pa dobro, pa da vam kažem nešto, pa niste mogli da zamislite ni pre 20 godina. Evo
će Aleksandar Vučić biti za Evropu, pa danas vodi Srbiju ka Evropi jače nego demokrate što su to radili. Aleksandar Vučić vodi Srbiju ka miru i razvoju, a ne ka Evropi ili ne Evropi. Ne razmišlja se u te kategorije. Dobro, ja koliko znam da čitam, mi strateški idemo u Evropsku uniju. To mi proklamujemo to. To je kao država i to je vrlo važno i bitno za naš razvoj nastav. Pitam, zašto se onda Biden nije promenio za poslednjih 20 godina? Ne do kraja. Jer Srbija vodi svoju politiku, to nije izvesno. Ta integracija u Evropsku uniju, to je toliko daleko. A pogledajte svakim danom kako se dinamika dešavanja, šta se sve dešava. Znači, šta ko živ, ko mrtav za godinu dana? A kakvi za 10 ili 15 godina ili ko zna kad? Znači, nemamo mi iluzije kao država. Mi imamo dobru saradnju, ekonomski smo nekako dve trećine naše ekonomije. Pa kako ne čitam dobro? Znači, najbolju saradnju imamo sa Evropom. Ne, mi gledamo da očuvamo mir ovde i zato moramo da sarađujemo sa Zapadom maksimalno moguće, a da ne ugrozimo svoje interese, jer oni žare i pale još uvek našim regionom. Još ove dešavanja su van. Država vodi računa da izbalansira te odnose i to je naš najveći problem u ovom trenutku. Jer niko nije zadovoljan do kraja s nama. Niti su Rusi zadovoljni što ne pokrećemo ovaj front, niti su Amerikanci zadovoljni što ne priznajemo njihove interese iz 90-ih. I ono njihovo viđenje stvari. A mi ne možemo iz svoje kože, jer ne možemo da detoniramo svoj narod u regionu. Zato vas baš i pitam, zašto mislite da je više moguće da su Rusi ti koji hoće da izazovu nemir nego Amerikanci? Pa čekajte, pa Radojčić je sam rekao. Znači, Radojčić je rekao, ja sam to uradio. On sigurno ne radi za Amerikanci. Što? Pa zato što ne radi. Ajde mi objasnite, evo, zato što ne radi mi nije dovoljno konkretno. Pa dobro, sad ajde da ne navodimo, ali znači, gde se on nalazi? On se nije, ne ide na ambasada Amerike kada pravi, njega tamo nema, jel da? A gde? Ima ga u Ruskoj? Nema biznise sa, pa naravno, da, znači bio je na tim raznim binama i tribinama, fotografije su bile objavljene gde se on kretao, tako da tu gde se on kretao, tu je njegov sistem funkcionisanja, to nigde nije blizu američkog sistema funkcionisanja. Radojčić se pre godinu dana pojavio sa onom čuvenom u zelenoj majici iznad Zvečana, ako sam stigao sam, došao sam, ja sam baš bio gost na jednoj drugoj televiziji gde sam vrlo jasno rekao, on bolje da obuče kravatu nego ovako kako se obukao, i ispalo je da sam ja u pravu, jer je on sada uveo državu Srbiju u jednom vrlo bitnom diplomatskom momentu u poziciju da mora se brani, a bili smo u poziciji komfornog opuštanja gde su Sjedinjene Američke Države bile na našoj strani. I sad se on tamo pojavio, napravio haos. I zašto? Zato što ruskom sistemu i ruskim ekstremistima ovde na Balkanu ne odgovara približavanje Srbije i Sjedinjenih Američkih Država. U momentu kada imamo i podsjećanje na naše istorijske veze, ovo je film ovaj, o našem pokretu otpora koji je pomagao američke vojnike, što govori kolika je bila bliskost i strategija. Pazite, ljudi mnogo ne znaju da recimo Sjedinjene Američke Države su pripremile novi dinar srpski nakon Drugog svjetskog rata sa likom kralja Petra II. Znači, Amerika je vrlo jasno igrala na kartu Jugoslavije i obnavljanja državnog sistema kakav je bio. Ako ste sve u pravu to što mi govorite za Ameriku, onda valjda ti Amerikanci s kojima smo u dobrim odnosima razumeju šta nam se desilo. Razumeju Izrael. Razumeju oni sve to, ali pazite. Ne, čekajte, oni razumeju Izraelu da je Mosad zakazao i apsolutno su na strani Izraela. Ne lome se da razmišljaju, pa možda je stvarno palestinski narod u kojoj su gazom njetavan. Jeste, zato što mi volimo malo, ali Izrael je uvek na strani Amerike 100%. A mi volimo da igramo 2, 3, 4, 5 stolica. Pa znači šta nas vaspitavaju sad? Pa oni ne vaspitavaju nas, nego je naša odluka da li smo mi na kojoj strani. Pazite, kao i u Drugom svjetskom ratu, naša odluka je bila na kojoj smo strani. I to je bilo to. Tako da mi moramo da razumemo da ovo što je Ne, mi smo taman počeli da dobijamo Ameriku na svoju stranu i da američki brod se okreće prema nama, Rusiji se to ne dopalo. I da neutrališemo ruski uticaj. Taj pritisak koji se američke države vrše kontinuirani preko Evropske unije isto. Znate, izvinjam se Ivane, ali hoću samo ovo da, znači, to što rade se američke države je nedopustivo s moje tačke gledišta. I taj pritisak koji se radi na Srbiju s ovom administracijom je katastrofalna greška. Ali je to moje mišljenje. Oni očigledno misle da tim metodama pritiska, koordinisanim pritiskom, mogu da dođu do nekih rezultata. Nisu nas približili sebi realno. Pa nisu. Nisu.
Pa ne, ne, nisu. Ali nisu, ali nisu zato što je ruski uticaj veliki i kroz propagandu. Pa nije, nego zato što vi se stalno osjećate loše kad se nastavno ukazujete. Za mene nisu, jer nisu se usudili da razumeju srpske nacionalne interese. Srbija i srpski narod u regionu ima svoje vekovne interese i oni nisu od juče. Oni se istom politikom 90. kada je kreirano neprijateljstvo između srpskog naroda i uopšte evroatlantske zajednice, jer su nam nametnuli i mir i način rešavanja konflikta, svima republičke granice, a Srbiji, ajde i Kosovo i Metohiju uzmi. Znači, ne, to su tolike greške. Ovamo imate Republiku Srpsku koju ne date da pomisli na otcepljenje, a dajete nacionalnoj manjini, Albancima na Kosovo i Metohiji, pravo da formiraju. Znači, totalni haos. Znači, nema osnova, kamen na kamenu od međunarodnog prava, od principa, od pravde. I to što oni neće korak nazad, govori o njihovoj dekadenciji, odnosno da nisu razumeli promjene koje su... Ovo nisu 90. I umjesto da grade savezništvo sa Srbijom, koja je jedini pravi partner za mir i stabilnost regiona, oni su nastavili s pritisima. I mi treba da dobijemo vreme. Ja uopšte tu nemam iluzija s ovom administracijom američkom očekivati da će oni neko razumevanje iskazati prema Srbiji. Ja tu ne vidim ispod nokta i ne očekujem nikakvo prijateljstvo za razliku od Ivana. Ja tu ne vidim prijateljstvo, ali mi mora dobijemo vreme i da vidimo leđa toj administraciji. I kako da vidimo leđa, jer hoćemo da nam se sruče sve negativnosti i sve frustracije. Amerika malo prolazi kroz neke svoje unutar političke stvari, jer dolazi do tog redefinisanja politike iz 90-ih i mi imamo prvi put u istoriji Sjedinjenih Američkih Država da je smenjen predsjednik Kongresa. Znači, to nikad nije bilo. Znači, mi moramo da razumemo da i Amerika malo prolazi kroz neke svoje turbulencije. Ili da predsjednički kandidat 4 ima optužnice ili 5, koliko? Znači, to se isto nikad nije desilo. Znači, zato kažem, ovo što je Dejan rekao, ovaj drugi deo ovog našeg veka će biti vrlo turbulentan, vrlo različit i vidjet ćemo puno toga što naša generacija nije videla. Redefinisanje međunarodnih odnosa, redefinisanje između regionalnih odnosa. I mi moramo da prihvatimo da se svet menja i da ne možemo da budemo ono što smo bili od 2000. do 2020. I da mi moramo da značajno promenimo svoju spoljnu politiku, a ne da se zasnovano na politiku koju je definisao Boris Tadić i Vuk Jeremić o neka 4 stuba, ne znam čega. Tako da i mi moramo isto da pogledamo sebe i da redefinišemo svoju spoljnu politiku u skladu sa svim ovim turbulencijama koje se dešavaju i da shvatimo da nam nekada iz Moskve ne dolaze najbolje želje, jer i njima ne ide najbolje na njihovom frontu i baš ih briga ko su im prijatelji, nego im trebaju nova žarišta. Da, mi smo shvatili da prijatelja nemamo, nego samo to da vidimo... Pa Jermeni su shvatili da prijatelja nemaju, ali Jermeni su mnogo bliže bili Rusiji i bili su onom njihovom NATO paktu Kobojagi, onom tigru od papira koji ne postoji. I kad ti treba saveznik, gde je, mi smo zauzeti, pobili su nam par mirovnjaka, malo smo uplašeni od Azerbejdžana, treba napravimo neke dilove sa gasom. Znači, ljudi moraju da shvate, ljubav ne postoji, postoje odnosi između država i odnosi se redefinišu kako vreme prolazi u odnosu na svetska kretanja. I mi se nalazimo u procesu gde moramo to da redefinišemo, inače ćemo biti žrtva svoje želje da sačuvamo status quo koji je neodrživ. Danas ste za Kurir napravili analizu. Napad Hamasa je posljedica zamrznutog konflikta. Gaza može da bude sravnjena sa zemljom. I kada u tom svetlu pročitamo izjavu Borelja, koji kaže da Evropska unija insistira na traženju mira i stabilnosti na Bliskom istoku po principu dve države i nastavit će da pruža finansijsku podršku Palestini, uključujući pružanje humanitarne podrške i sprovođenje razvojnih programa. To kaže visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borelj. Demantovao je informaciju da Nemačka namerava da otkaže podršku palestinskim vlastima. E sad, verujte mi, ništa mi nije. Oni su tek u 90-im. Kako je ova vest juče izašla da niko nije napisao da je reč o pogrešnoj informaciji? Da, pogrešnoj informaciji. Ne, ta administracija u Briselu, oni tek imaju svoje probleme sami sa sobom. I tu nastaje ceo taj problem u odnosu koji ima i Ukrajina, jer svi ovi neki narodi očekuju nešto dinamično od tog Brisela i onda se desi tako neka izjava. Čekajte, ali Amerika šalje svoje u rat, maltene tamo, a oni kažu ne, mi nastavljamo po principu dve države, šaljemo pomoć, kako kažu, za razvojne provođenje razvojnih programa. A šta im znači? Ja bih pitao šta im znači. Ja pokušavam da razumem to dve države. Je bila neka međunarodna konferencija da definiše koje su granice te dve države, šta je to? Znači, oni imaju te velike reči koje ništa ne znače,
koje nije ni čudo da u Srbiji sve manje podrške ima za taj Brisel, zato što te velike reči ne znače ništa sem nekim budžeta koji se bacaju okolo, a ovo je pitanje gde stižu te pare, i to je to. I onda tako neke rečenice iz, ne znam, nemam pojma, to je kao onaj Kafkin proces, neko je nešto rekao i nešto je zapisano i svi sad treba da trapšemo Borelju i da glasamo za njega ponovo. On je meni simpatičan ovako, ali oni imaju krah svoje spoljne politike, Evropska unija. A šta je njima ovde spoljna politika u ovom slučaju? Mislim, je li je vi razumete? Pa razumem jedan strah veliki od cele situacije i konfuzija. Znači, ruše se te, kako da kažem, ti oslonci, taj osjećaj stabilnosti, sigurnosti, ta činjenica da ide teška zima, da nafta i gas ne zna se koliko će otići gore, da ne znate kako će ti iznutra opravdati tu situaciju, da sve te vlade su u haosu, da moguće novi talas izbeglica, to niko ne pominje još uvek. A gas dolazi iz Katara, pošto ne dolazi više iz Rusije. Pa jeste, sad će bolje Evropi. Očigledno je da komplikuje se stvari i da oni su u konfuziji. A kad sve interese trebate, ne znam, 27 zemalja da uklopite, mislim, to bi volio da vidim kakva je umetnost tu moguća i šta je to u ovom svetskom poretku koji ne postoji. A šta je ovde, kada bi vam neko rekao, dobro, razumem, da niste tako blizu, ne postoji jedna istina, ne postoji nešto što je tačno ili nije tačno. Ali vrlo često čujem u razgovoru sa ljudima koji, kako da vam kažem, ne znamo mi mnogo o tom trenutnom ratu, jel tako? Znamo ono što nam se servira iz prozapadnih, proruskih, ondašnjih medija. Propaganda je obostrano izuzetno. Apsolutno. Ti su spremni. Jel biste se usudili da kažete ko je u pravu? Nažalost ne. Nažalost ne. Da li? Za ovaj rat u Izraelu. Ovaj trenutno, da se razumemo, izvinjam se, ja generalno, šta je istina dole i pravda do kraja, je mnogo složeno pitanje koje zavisi od kog trenutka krenete. I kako, koji trenutak i koji incident. Pa zato vas pitam za... To je vrlo za... Ali što se ovog sukoba tiče, ovde Izrael je napadnut... Ne pitam vas za konkretno, nego ko je u pravu suštinski. Pazite, neko će reći, upao je Radojičić, krivi su Srbi, ali to nije tačno sasvim. Razumete, vi morate da razumete podneblje, istoriju, kontekst, zašto se nešto dešava. Mi i dalje debatujemo o ubistvu Franca Ferdinanda i ko je bio pravo. Ali to govori koliko su ovo kritični momenti u istoriji čovečanstva. Jer onog momenta kad to nije čisto, kad se tu ne zna ko je tu upleten, kad mi možemo samo da debatujemo o par kibuca i šta se tu desilo i kako će Izrael da reaguje, a nemamo ni uopšte sliku šta se desilo, odakle ovi iz Hamasa, odakle njima toliko naoružanje, kako su toliko kopali sve to. To nam govori koliko se nalazimo u jednom prelomnom momentu koji zaista ima ove sledeće krize posle ove u Ukrajini, koja može da rasplamsa malo više nego samo pojas Gaze. A mi treba da razmišljamo ovako. Žao nam je mnogo tih ljudi. Žao nam je svakog izgubljenog života. Slažem se. To je nešto što ja mislim da je svakom čoveku na planeti najsvetije. Ali, jel treba da razmišljamo tako da kažemo, pa dobro je, nije nam toliko blizu. Pa blizu je, kako nije blizu? Pa nije nam toliko blizu. Pa kako, pa Ukrajina pa nam nije blizu, a od Subotice do Bosilegrada je to ta razdaljena. Pa nije nam blizu koliko se dugo leti, jel da? Blizu je zato što kad je bio sukob u Siriji, koliko miliona ljudi propešačilo kroz Srbiju. Znači, blizu je. Mi dan danas imamo ove migrante koji pešače kroz Srbiju iz tog dela sveta. Znači, čim ljudi mogu da pešače odande do ovamo, to je vrlo blizu i mi moramo da vodimo računa o tome. Zato kažem, cijela naša koncepcija i sistema bezbednosti i odbrane mora isto da se promeni kao i diplomatije. Znači, jedan svet se završio. Ulazimo u novi svet koji zahteva očito kompletno novu reorganizaciju i našeg društva. I tu je ono gde svi mi moramo da se zapitamo šta je to, šta mi želimo, da želimo živimo u bezbednoj zemlji, da li želimo da živimo u ekonomski razvijenoj zemlji i koje su to momenti sada u kome se mi nalazimo i da li je ta Evropska unija rešenje za to, što mislim da jeste zbog bezbednosti i svega toga, i na koji način mi moramo, kao što je i načelnik generalštaba rekao, a ja se sa njim slažem, vraćanje obaveznog služenja vojnog roka. To je izuzetno važno.
iako je načelnik generalštab odabrao to da kaže na nacionalnoj televiziji, mislim da je vreme da političari stanu iza generala i da vidimo kako to da uradimo, da nas što manje košta, da što bude efikasnije, da se pripremimo, nažalost, za svet u koji ulazimo, jer je ovaj svet, videli smo, Nagorni Karabah, pazite. A što sad vraćanje vojnog roka potežete kao temu? Što vam je to bitno? Zato što je to bitno, zato što ulazimo, pazite, mi sadašnji kapaciteti i vojni i bezbedonosni su napravljeni za svet iz 2010. Složit ćemo se da taj svet više nije tu. Pretpostavke da neće biti veliko konflikta, pretpostavke da će svet da bude jedna velika nirvana, da će sve biti okej, da će velike sile da sarađuju kao što jesu sarađivale, da će oni sebe nazivati partnerima, da će ići na uzajamne sarađuju. Toga više nema. Nema ni tog sveta. Prema tome i to uvođenje služenja vojnog roka je izuzetno bitno, ako ništa drugo, da bi određeni državni kapaciteti bili na nivou, da nam se ne dešava što se desilo recimo u Banjskoj. Jedna stvar, a druga stvar je zaista i ta poruka drugim državama koje bi posegle za našim mirom, za našim razvojem, za našu budućnost. Znam, ali Izrael ima 3 godine za muškarce i godinu dana za žene služenje vojnog roka, pa im se desilo... Ne, pa terorizam će uvijek da se desi. Pa se terorizam se desio i u Americi, to nema veze. Znači, ne pričamo o terorizmu. Kako da vam kažem, ovo je terorizam vojni. Jeste. I koji je njihov kapacitet da mobilišu 300.000 ljudi jedan dan? Aj mi da mobilišemo 300.000 ljudi za jedan dan, aj bi ja to volao da vidim. Ne znam da će da ih nađemo na listi, s obzirom da nije bilo služenja vojnog roka, ko je uopšte služio, to mora se nađe prvo u papirima, ko je služio vojni rok, ko nije, pa da izvršimo mobilizaciju, pa da dobrovoljci. I onda, to je vrlo komplikovan sistem. Zato je Izrael to može, upravo to što ste rekli, jer on je 300.000 ljudi za jedan dan mobilisao. Bukvalno. Ljudi su došli kolima, ostavili kola, uniforma, čao, otišao sam. To je kod nas tehnički neizvodljivo, momentalno. U ovom sistemu. Ne, mora da se posjeduje jedna potencijalna snaga koja je odvraćuća, između ostalog. Ne znači da ćemo mi, nama je, mi smo prošli Golgotu 90-ih, ne treba nam ponovo. I sve ćemo učiniti što možemo kao država. Ali ne možete, ako vas procenjuju kao slabe, ako vas procenjuju kao neorganizovane, ako vas procenjuju, to je onda, vi ste laka meta za sve. I to je suština. Zato i kad pričamo mi je Radojičić, baš me briga Radojičić, ja 5 pari ne dajem koje u pitanju. Bilo ko da je, da se zove i Miroslav ili bilo ko. Mene to ne interesuje ime ili pojedinac. Mene interesuje šta naš sistem može da uradi da bude kvalitetniji, efikasniji, da ne pravi iste greške, da budemo jači u perspektivi. Mene je više pojavni oblik interesuje. A nikad me ne uzbuđuje pojedinac kao takav. Možda bude Janko, Marko, Petar, to se napravi. Svaka služba možda napravi od svakog čovjeka šta hoćete. I da ne znate šta se dogodilo i odjedno se iznenadite i kažete, vidi ga ovaj kakav badža. I tako da, mislim, govorim, pričam generalno. To nije problem za sistem državni da generiše tako neke pojedince. Nego te greške moraju da nam posluže da naučimo. I ja bih volio i Zapad da nauči prvo iz ovog odnosa prema nama nepoštenog, nepravednog i da ne može na taj način da nas privuče. I ne može ovo što Ivan priča, promjena politike, ne može da dođe do promjene politike dok ne dođe razumevanje prema srpskom narodu. To što se radi u kontinuitetu 40 godina, to je duboko protiv genetskog koda našeg naroda. Mi znamo da nas zavađaju interno, da gledaju da kroz tu svađu unutrašnju, Crna Gora, ne znam, Bosna i Hercegovina, da se kontroliše prostor, a ne da se doprinese razvoju i stabilnosti i Srbije i regiona i budućnosti ove. I to ne može da bude način da nas privuku. Ja mislim da oni malo ovdje imaju interesa koji bi bili, zašto troše toliko svojih resursa na nas koji nemamo za ono što njima treba, a mogu samo preko srpskog naroda i sa Srbijom da stabilizaciju regiona naprave. Znači, to što se radilo 90-ih je bilo u trenutku pada blokovskih podela, unipolarnog sveta i mogli su raditi šta hoće sa punom kontrolom situacije. Sada ne mogu sa tim istim partnerima da naprave to. I to je prosto, slepcu bi bilo jasno, ali toj administraciji korumpiranoj, ja moram to da kažem, nije jasno. I zato su ti problemi koji nastaju i dalje. A što i mi i dalje dokazujemo? Ja vas sve razumem. Samo meni, vi niste jasni. Ajde da vam razjasnim. Ajde da se razjasnim. Ajde da se razjasnim. Ja kad bih mislila tako ko što vi mislite, ja bih rekla, pa znate šta, ja stvarno neću da objašnjavam nekome non stop
da sam ja okej, da to što taj neko misli da su mu napunili uši neki ljudi koji ne misle dobro ni njemu ni meni, a ja želim da se družim sa tobom sve vreme zato što mislim da si ti, šta, u duši dobar, jel? Ima dve stvari, ja sad ću reći. Ili imam korist. Jedna stvar, pogledaj ovo. O čemu se radi? Da pogledamo i ovo novo. Da li je u Trumpovo vreme bilo ovakvih tenzija, ovakvog pritiska na srpski narod? Nije. Da li nam je pomogao, ne znam šta, nije. Ali nas nije pritiskao i nije stvarao neprijatelje dodatno od nas. Čekaj, čekaj. Nije, ali smo imali, kako nismo, pa je Grenell dolazio da rešava probleme. Tako što je Kurti eliminisao. A u jednom momentu, da. A u drugom smo išli... I sad je naš glavni lobista, čovjek došao na terenu. Ušli smo u Vašingtonski sporazum koji je čisto ekonomski pre svega bio. Ono, to će Izrael da radi, evo kako su, kako im se vraća bumerang između ostalog. Ajde i to da kažem, to što su priznali Kosovo. Šta su priznali? Će da Gazu da priznaju sad. Evo, šta je Gaza nova država? Šta da radim? To je ta varijanta. Gaza, Palestina, ali nije Palestina i sad Gaza će biti nova država Palestinaca. Pa čekajte, to je to što je uradio Netanjahu upravo. Sad neka oni to razmišljaju. Ali kažem, to je jedina negativna. O nama mi pričajte. Jedina negativna. Pričamo o Vašingtonskom sporazumu, ali se zasnivao pre svega na ekonomiji, na saradnji dva naroda. To je ono što Srbija traži od Amerika. A ovo je politička velika pitanja sa ogromnim pritiskom na naš narod. Govorim, znači moguće iz Amerike da dođe nešto što je konstruktivno, mirovno i što nije prst u oko srpskom narodu. Pričam, apropo... To je dovelo i Moravski koridor koji se gradi u Srbiji. A druga stvar o kojoj pričamo, znači mi ne možemo sada da se svađamo dodatno sa Evropom i Amerikom, nemamo taj luksus. Možemo se posvađamo, neće biti bombardovanja. I čak i sankcije ne mogu da uvedu, pričamo o Evropi pre svega, Amerikanci, oni uvode to, pa te korupcije, te ovo, ono, snađu se oni da nekako izmisle nešto i da pokažu to nam nisu prijatelji. Ali, šta hoću da kažem, ne bi bilo bombardovanje ili ne znam ja šta, to je mnogo resursa troše, ali samo Jovana, ne, evo, odgovoram na pitanje. Upravo, znači jedno je, moguće je iz Amerike da dođe drugačija politika, to je jedan zašto se mi borimo za te odnose i tako dalje, a druga stvar... A što ako su oni takvi kakvi jesu? Jovana, mogu ja da provam. Ajde, nek vam pomogu. Pazite ovako, prosta stvar, vi ste majka. Dobro. Za vašu decu je najvažnije vama, je najvažnija budućnost vaše dece. Dobro. Zbog toga je vrlo važno mi da velikim svetskim silama koje nas okružuju, pričamo, razgovaramo, družimo se, radimo biznis da bi naše deci bilo bolje. Vrlo prosto, ja to tako vidim. Iako su nekorektni. Iako su nekorektni. Ako će našoj deci da bude bolje... Pa to, znači interes. Znači, vrlo prosta stvar. Znači, zbog budućnosti, interesa. Pa to mi recite, dobro. Pa i njima, zašto je njima važan interes? Izrael, zbog interesa. Zašto je Britanija važan, ne znam, Falklandska ostrva? Zbog interesa. Znači, ako nas percipira Amerika kao... Dobre momke, konstruktivne, mi ćemo od toga imati finansijsku korist. Normalno. I budućnost svoje dece, i budućnost svoje nacije. To mi recite, samo sam vas to pitala. Kao što je Milo Pastić, Obrenovići su to znali. I oni su jako lepo sa Austrijom radili. Oni su znali da je Austrija problem. Ali zahvaljujući njihovim dobrom koketiranju sa Austrijom, mi smo širili Srbiju. I to je ono, treba malo tih Obrenovića da naučimo. Ja sam to konstatovao, ne, ja sam konstatovao da smo mi u okruženju Evropske unije, NATO-a i tako dalje, da tu Amerika sa Bajdenovom administracijom, ona je uzela da izgine i Evropske unije. Znači, to više nije ona Evropska unija koja će još više pod pritiskom Evropske unije. I govorim sad te okolnosti. Znači, vi morate kao država da gledate što manju štetu da imate od cele situacije, a ne da se sad vi svađate s onima koji znate da su jači. Ili ti korist. I to je, pa u redu, to je, naravno. Pa ja vas zato i pitam. Znači, jedna je prosta stvar korist, a druga je što može da dođe bolja politika. Naučili smo da politika nije ljubav, ali... Politika je mudrost, to je velika umetnost. Ništa nije pogrešno da je politika i korist. Još od Rimskog carstva. Hvala vam. Pa nećemo da prekidemo. Tek smo počeli. Hvala.